Govorim ono što drugi prećutkuju. Dobro večer, poštovani slušalci i gledalci na Facebooku. Po zahtevu velikih masa našeg naroda, dakle ogromne količine naših slušalaca i gledalaca, profesor Milinović je ponovo danas gost u našem studiju, a razgovaramo o raketnom programu Narodne Republike Kine u kontekstu posete našeg predsjednika Kini i predviđene vojno-tehničke saradnje između Srbije i Kine. Profesor Milinoviću, dobrodošli u studio. Šta vi kažete, šta mi možemo od Kineza da kupimo? Šta bi bilo najbolje za vojsku Srbije, po vama? To je sad uzvratna tema koja bi bil trebala da dođe na kraju. Evo, ja ću prvo da vam kažem koliko je Kina napredovala, ono što je jako važno. Da. Kineska država je jako napredovala poslednjih 40 godina, zadnjih postala je nuklearna sila. Međutim, nije to suština. Suština je što je kineska država praktično malo drugačija od svih ostalih država. Njena nuklearna snaga ne meri se preventivnim udarom i oni nikada nisu ljudi ni računali ni imali rakete za preventivni udar. Celokupna njihova nuklearna sila bazira na tome da ima uzvratni udar ili da ima istovremeni sinhroni udar. To je jako važno i zbog toga Kina sve vreme poboljšava svoj raketno-balistički program upravo time da ima istovremeni uzvratni udar takav da niko ne posumnja da će istovremeno, ako ona bude napadnuta, i sa njene strane leteti rakete. Profesore, da li Kina sa svojim satelitskim sistemom ranog opažanja, 77 satelita koje Kina ima, da li ona može? Ja mislim da može, ali ceo koncept Kine je stvari jedna divna A2 AD zaštita. Oni prave oko svoje države jedan bubble i to im je najvažnije. Zato ne znam da li ste primetili da Sjedinjene Američke Države nikad nisu rekle da Kina njih može da ugrozi, nego su uvek tvrdili da ona ugrožava njihove interese, a ne njih. Pazite, de facto, kad pogledate malo bolje, jedini ko može ozbiljno da ugrozi američku teritoriju je Rusija. Niko više. Kad pogledate, konačno, teritorijalni, preventivni udar jedni drugima mogu da isporuče samo Rusija Amerikancima i Amerikanci Rusija. I tu je ta mrtva trka. Kina je drugi red. Red koji je spreman da uzvrati istog momenta kad na nju nešto poleti. I ona je, razvijajući svoj balistički štit i balistički program, do sada napravila divne koncepte. Znate dobro da se kineske rakete označavaju sa CSS ili CHSS, zavisno od toga da li je NATO ili čista američka kodifikacija, po brojevima. To je ona najniža sa najmanjom granicom, što je jako zanimljivo. Ona koja ima najmanji domet, ona je broj 5. A onda posle idu 2, 3 i 4 po povećenom dometu. Tako da je samo ova petica upala u ovaj najmanji domet. I moram da kažem jednu fenomenalnu igru. Sad ćete da vidite. Ta mala raketa CSS-5, ona je čuveni Dongfeng 21. To je porodilo čudo. Današnje sve rakete kineske bukvalno počivaju na te dve rakete, na Dongfengu 21. Ko je Kinezima dao prvu tu tehnologiju? I sad pazite. Su kupili od Rusa. Ja i dalje ne znam. Mislim da nisu još uvijek kupili od Rusa, ali je zanimljiva koincidencija razmišljanja. Kako su razmišljali? Kad su napravili raketu, on čuvenik, znači Dongfeng 5A, to sve tečni motori, trostepene rakete, ona ide 14.000 km, to je čudovište, Dongfeng 5A, 5B, 5C, ovaj manji Dongfeng 3 ide 8.000 km, Dongfeng D2, onaj stari, ide 6.000 km. I tako su oni to lepo sortirali. Srednji domet, znači osnovni domet, pa srednji domet i interkontinentalni domet, odjednom je počelo nestajanje tih raketa. Ja mislim da su Dongfeng 5A uništili potpuno. Ceo Dongfeng 5A kategorije nema više. 2017. i 2018. godine, a niko ih ne prati, ne da ih ne prati, prate ih Amerikanci, prate ih inženjeri, gledaju što rade. Ja sam isto probao da pratim, ali rekao, to sad Kinezi. Oni tako ludački poboljšavaju svoj štit, da su danas došli na takve izazove, da Sjedinjene Američke Države počinju ozbiljno da pričaju, sad opet ne o ugrožavanju Amerike. Nego pitaju opet, pa ugrozili su nam Pacifik i Indijski okean. Znači, ugrožavaju prilaz, bilo koji prilaz Aziji. I istočni prilaz, i zapadni prilaz, i južni prilaz, bukvalno... Ali ne protiv raketnim štitom, nego ofanzivnim raketama. I sad, to je ta priča. Pa ste, on je protiv... Da, ne balističkim štitom, to imam posle. Nego baš A2, AD balističkim udarom.
Ne balističkim štitom, nego balističkim udarom. I sad šta se događa? Raketa Danfeng 41 nastupa juče, u aprilu je proglašen. Danfeng 31, 22 lanzeja, a imaju, oni imaju jednu drugi artiljerijski korpus. Drugi artiljerijski korpus Kine je zadužen za interkontinentalne rakete. I sve se događa i spakuje u taj drugi artiljerijski korpus. On i piše taktičko-tehničke zahteve, on i organizuje odbranu, to je njihova udarna interkontinentalna snaga. U tom drugom artiljerijskom korpusu pojavljuje se nešto gde Amerika vrišti, panika. Danfeng 26. I pazite, sad najnovije rakete cele, kad ih poređate, su Danfeng 21, Danfeng 26, Danfeng 31 i Danfeng 41. Sada su ta četiri nivoa popunjena od 1700, odnosno 2500 km, koliko je Danfeng 21, pa preko Danfenga 26 od 3 do 4000, pa preko Danfenga 31 koji ide 8000 i na kraju Danfeng 41 koji ide 13000. Ispuću 20000. I Kina kaže, evo, to je taj naš paket od četiri dometa. A između, jao, šarolikosti i lepote. Prvi put sam video koliko veština razmišljanja jednog naroda koji drugačije zamišlja nuklearne rakete. Drugačije izgleda. Pošto to nije kopija ni američkog, ni američkih ideja, ni ruskih. Oni uopšte nemaju dalje nameru nikoga da gađaju. Oni i dalje imaju takav ceo strukturirani sistem da odvrate bilo koga od ulaska u Kinu. Čujte sad, ima tu dve rakete koje su... Sad ja volim tu reč lutka, a vaši, naši slušalci to ne vole. Ali su stvarno fantastične. Da. To su rakete Yulang. To su mornaričke. Mornaričke rakete. Ali pazite šta se desilo. Yulang 1 napravi Kina. To je jedna lepa raketica, malo zdepasta, onako punija dama, sa 10,5 metara visine, kalibra 1,34 metra, dvostepenim čvrstim raketnim motorom. I sad cijela balistička odbrana, odnosno balistička uzvratna odbrana kineske države. Čuči i ide na punjenje goriva kad treba da leti. A Yulang, dva čvrsta raketna motora, hladno lansiranje iz podmornice. Milina. Samo je mali problem. Samo četiri podmornice imaju te. Da. I sad pa se, ali nije... I to je mali broj. Ne, jeste, dobro, to je njihov problem gdje su to oni to rasporedili. Broj. Međutim, raketa... Tada Yulang postaje majka. Ju nije danas zovu majka. Majka jer je obrisala sve tečne raketne motore. Prvo je obrisala sve pomoću rakete Yulang 1. Oni su obrisali ove Danfengove, ove male. Danfeng 2, Danfeng 3, Danfeng 4, Danfeng 5. Sve je kumovala raketa Yulang. A znate šta mene sad ovako pomalo zasmejava? Kad nisam stigao da ispričam celu bajku, a me zasmejava. Pa to je jadan Kim Jong-un probao sa Pukuk Songom isto da radi. I napravio. I napravio isto što je Yulang 1 napravio Pukuk Song 1. Da, samo što je podmornica klasična, dizel električna, ovdje je nuklearka. Ovo je bila nuklearka. I sad, pošto on je tačno pošao tim putem i kaže, ako su ovdje napravili Yulang 1, pa je ona izrodila sve ove kopnene rakete. Da. I ja ću iz Pukuk Songa da izrodim pa čekaj. Pa i napravio kopnenu verziju. Napravio odmah kopnenu verziju i onda se neko na zapadu setio i rekao, kaže, čekaj bre, pa to ovaj radi isto, a pa to ne možemo dozvoljimo više. To više ne možemo dozvoljimo dve Kine, malu i veliku Kinu, to ne može. A vrlo, kako će da spreče? Vrlo zanimljivo. Evo, pa dobro, sad oni sad prave te ugovore o Koreji. To sam govorio u onoj emisiji o Koreji, kako sprečavaju. Da. Ali ova priča sa Kinom je sad isto, tako kažem, lepa i zanimljiva, jer se sad porodila raketa koju su odjedno svi se poplašili ko zečevi od te rakete. To je stari taj DF-21 koji je bio petica, CSS-5. On preraste iz DF-21A varijanta. Stara, skromna. B varijanta... Mir v glave, ali tečni motor, pola tečni, pola čvrsti. Odjednom Yulang, oba motora čvrsta, raketa C i raketa D. Odluka, raketa D tuče brodove. Odluka da se koristi isključivo za gađanje nosača aviona. 1700 km i 2500 km. 1700 km, klasična glava, kinetička, da razvali sve, ima još i neke podglave Miru. A ova DFB, nuklearka.
I sad odjednom američka mornarica u svim morima kaže, čekaj, ovi mogu na 2000 km pogode losač. A greška za početak bila 700 metara, na kraju svedena na 150. Pa sad na 30, DF21D. Mislite na cep? Na cep, 30 metara, pa nema šanse, pogađa pistu na nosaču. I sa, e, onda nastaje, i sad ga oni prozivaju, DF21 kaže, nosač, ubica nosača aviona. I to su naslovi u Americi. Nova kineska raketa, ubica nosača aviona. A onda Kinezi 2017. u aprilu treskaju o sto novu raketu, DF-26. Ubica Guam se zove. A, ostrovo. Da. I sad Kina odjednom dobija jedan strašan štit A2D koji je na 3000 km. DF-26 ide 4000 ko ništa. 3500-4000. A ja se onda setim, pa se, to se sve događa istovremeno. Oni pripremaju IOC, Integral Operative Capability, integralnu operativnu upotrebu. To Amerikanci zovu IOC. Integration Operation Capability, integrativna operativna sposobnost. I ulaze sa Danfongom 26, 22 lansera. Pridružuju drugom artiljerijskom korpusu nuklearu. 22 lansera raspoređuju po ivicama Kine i kaže, sad ćete da vidite, nacrtajte krug od svakog lansera po 4000 km. E tu ko priđe, tu ćemo sa DF-26. Vrešti neki američki novinar koji je objavljivao onaj hipersonični projektil, novi američki koji treba da radi na taj eksplozivni azot sa onim mikrolaserima, ali on odjednom poništi celu priču. Dobro, to je lep motor, ali zamislite, Kina ima DF-26, pa to je ubica nosača, pa to je ubica ostrva. Tačno. Međutim, u ovom Danfongu 21, ono što je na malom dometu, koji je tačno namenjen samo za gađanje brodova. Ubace glave koje imaju podglave sa radarskim samonavođenjem u završnoj fazi. I sad ruski naučnici onako lukavo, onako lože pomalo Amerikance, pa znate, te rakete nema. Ovo samo ja mali problem, profesor. A znate koji je problem? Aj, sad ću vam prevesti na polje politike. Da. Jer vi mislite da bi Amerika mogla da dozvoli da je Kina razvali, potopi nosač aviona, a da odmah ne lansira strateške nuklearne rakete. Isto, iz cuga. A to se zna, znači, pogađanje nosača ne bi bilo nosač za nosač, nego Peking za nosač. Upravo to. A to pa da. Ali to je sad i... Sad Rus, ali kažem, ovaj ruski analitičar, divan inženjer, znam ja njegovo ime iz akademije, kaže, pa znate, od te rakete onako loži Amerikanci i oni naprave jedan film koji je onako simulacija, od te rakete nema odbrane, taj Danfong 21D nema odbrane. A pa ste sad jedna tragedija, ta raketa ima jako nisku putanju. I ona je imitacija Pershinga 2 po trajektoriji, koji je odbačen. Zbog sporazuma sa Gorbačom. Jeste, odbačen Pershing 2 i ona leti na maloj trajektoriji, zatim uđe na maloj visini da leti horizontalno. Leti 60 km horizontalno i onda iskoči na cilju. Kako Krstarića. Da. A balistička je. Fantastično. I oni primene celu tu ideju na Danfongu 21D. On ide lepo na niskoj trajektoriji, krstari 60 km i ispred nosača aviona iskoči i pogodi ga. I to radarskim samonavođenjem. I ovaj Rus kaže, znate, jedino rešenje, pošto je radarska glava, je da ga ometa. Ako je ometate kad uđe u horizontalni let, ono će padnu u more, ne znate, dosadka. A pre toga joj ne možete ništa. GMD joj ne može ništa. I sad panika američka analitika. GMD, SM3, dajte, AX1, ma kako, nema šansa. Rade simulaciju, ona proleti... A na kojoj visini leti DF-21? Vrlo, vrlo nisko. Ne, iznad mora, recimo. Kada pređe u tu horizontalnu fazu, leti na 500 metara. To je velika. A nije, pa verujte, tu su strašni klapeli. Profesore, radarski problem je tu veliki. Exocet je u ratu na Falklandima 82. godine letio na 3 do 5 metara. To su igračke. Da, igračke to su krstareće rakete. Ali 3 do 5 metara... Ovde govorimo o balističkom koja ima duplo veću brzinu. Da, dobro. Mahov broj je 8 ovde. Lazo. Da, dobro, to je teže za oboriti. Ali je visina velika. Ne, da vam kažem, ne može niže sa takvim mahovim brojem. Dobro, to je, sve jasno. Znači, Rusi im preporučuju da uzmu radarski sistem i da ometaju. Amerikanci spremaju u Raytheonu radar za ometanje Danfonga 21. Spremaju ga. Jel gotov? Nije. Kažu da će biti ugrađena sve nosače aviona i imati manevar da može da zahvati iz bilo kog pravca DF-21D. To mu je, to su panika tamo.
Ali nije to još je lepša jedna nova ideja. Kad je Yu Lang 1 pao, 88. godine su povučeni oni koji stari osači, i sad pazite, nova raketa Yu Lang 2, da bi što na veći domet, ona je veća. Ona ima veću visinu. Moraju Kinezi prepomorica koja ima veću dubinu. Ova već ima silos 10,5 metara. Samo silos. Gde je komandni most, sve ostalo. To je užasna dubina. Onda prošire komandni most pa ju stave u komandni most. No, ali hoće 12 komada. Pa to ne može. To ne može, da. To ne može. Nego oni su poređali 12. Dva puta po 6, to je kineska priča. Da. Zato što imaju malo podmornica. Naprave onu grbu kao što imaju ruske podmornice. Sa dodatkom. Sa onom grbom. Ne samo to, nego je to imala i korejska. I korejska isto. Koreanci su isto dodali grbu radi visine raketa. Upravo to. Pa ste, jer oni su napravili podmornicu. Kad su napravili raketu, kaže ovo je višnje. Kaže, pravi grbu. Tako da, šta će da reše i kako nije bitno. Međutim, ono što je najlepše da pravi Yu Lang 2. I sad pa ste, cela priča, svi ovi Danfongovi, Danfong 21D, 21C, 21-2, svi su, zovu ih majka. Majka raketa je Yu Lang 1. Jer je jadna prva svana čvrsto gorivo. Na hladno lansiranje. Kad su je izneli na kopno i kad su pokazali kakve performanse i kvalitete Yu Lang 1 ima, kad je Dan Fong, kad je ispalo da je ona rodila 21 i 26. I da je prvi A2D štit Kine u stvari majka Yu Lang. I tako i zovu. Majka raketa Yu Lang 1. A onda se pojavljuje čerka, a ovo su sve čerke. Dobro, a šta je sad najaktivnije? Yu Lang 2, evo sad to pričam. Sad ide raketa Yu Lang 2. Yu Lang 2 generiše svojim prebacivanjem na kopno. Danfong 31. I sad su već na konu. Sad je Yu Lang 2, Sineva i Bulava. Sad imaju kopiju ruske Bulave. Da. Idu na 8000 i baba Milina. I to odmah prelazi u Danfong 31, koji i on ide na 8000. Dobro, Bulava je na čvrstu gorivu. Jeste. I ne samo to, ovi Danfongovi. I sad pazite, ovo sve te dve mornaričke majke, Yu Lang 1 i Yu Lang 2, služe da se obriše sve što je na tečno gorivo u Kini. I da se postroje... I kopnene. Da, sve Danfong 21, da. Danfong 31, Danfong 26. Sve na čvrstu gorivu. Dvostepeni motorčići Milina. E sad da idemo na 14.000, bilo bi lepo da bude opet čvrstač, da imamo topolj konačno. Sad ćete da dobijete topolj. Sprema se Yu Lang 3, najavljen do 2020. I stiže Yu Lang 3 koji će sa podmornica da ide 12.000. Da, to je već ozbiljno. To je kraj sveta. Da. Ne, to je kraj sveta, nego je to kraj daljeg njihovog istraživanja. Prelaze na nove oblike. Ako to naprave, onda su zaista napravili istu priču koju su i Rusi imali. Da imaju jednorodni tip raketa i gađanja i da raspoređuju domet na 3000 km u krug i da iz tih tačaka mogu da pogode bilo koga hoće. To je velika stvar. Premda Rusi imaju i druge spektre podmornica, ovi nemaju. Imaju, ali nije dovoljno. Da. 70... A zašto, kako vi tumačite, profesori, da Kina nije te nuklearne podmornice, nosače, kontraraketa razvijela jače? Nikad nije razvijela to. Zašto su stali samo na četiri? Ja mislim da je u pitanju bilo znanje. I oni dve kompanije. Ima jedna kompanija koja se zove Simako. Ona se nalazi na jugu u Šangaju. To je tako kod njih razvijeno. Nekada, kada je počela Kina. Dve korporacivne grupe. Severna, Norinko, i Simako, gledali ste na sajmovima Norinko. North Research Industrial Group i South Research Industrial Group. Čemu Norinko radi puno kopneni sistem. Norinko je samo za kopnene, jer je on Beijing North, a ovaj Simako samo mornaričke. Prvi, sećam se dobro, ja sam bio gost kod njih, ja sam držao predavanja tamo kad sam bio mal. Kad sam bio pametan, da. 96. godine sam držao baš u Norinku predavanje i to fantastično. Primili su me kao Boga, ali znate, sa njima je jako teško. Oni sede i ćute. Nema na licu ništa, ni da li su oduševljeni, ni da li nisu. Da li znaju to što si rekao, to te nešto pokažu. A ili su čuli prvi put, opet ćute. Opet nema onog iznenađenja, jo, ko ja ovako. Znači, više upijaju nego što samo daju. Samo ćute i gledaju. I sad ja ne mogu iz očiju da ukapiram da to što sam rekao su znali. Sam ja ispoglupili oni. To se nikad ne zna. Uglavnom, oni tebe odrešpektuju. Posle toga je napravio. To je Azija. Azija, da, Azija posle toga napravio one ručkove velike, poklone se, vrte, one šta piće, sad tu kao jedemo. Ali nisam ukapirao šta su znali. Ali mislim da neke stvari koje sam im rekao, ozbiljno nisu znali.
jer su demonstrirali raketu koja ima grešku koja je veća od 2,5% od dometa. Znači, a koja je to raketa bila? Ma neka Norinkova stara, VM-80 se zvala, 80 km. To je bilo sve, kaže, nemojte to pokazati, tu grešku, sramota. Da, to vežbajte, to je eksperiment. Na 80 km koliko je to u metrima? Pa bila je 2%, evo izračunajte. Da, bilo to je ozbiljno. Neupotrebljivo. I tako. Ali sa nuklearnom je upotrebljivo. Ne, druga je stvar, oni su to kao pokušali da kažu kako eto i oni prave na većem dometu. Tajte še. Da. Pa lako, prvo greščicu, pa posle ćemo pričamo o dometu. Aha. Da znate na šta bacate. A onda on meni kaže, znate, mi toga mislimo da imamo 20.000 lansera. Ko onda greška nije bita. Preko, pa dobro, znate koliko možda ste u pravu. Znate, profesor, koliko Severna Koreja. Pa zna, ima višecevnih bacača raketa. Ima više od Kine. 26.000. Ima više od Kine, znam. 26.000. Pomnožite to, Kina nema ni 32 cevi. Da, pa a dobro, nisu baš 32, ima onih sa 16, sa 8. Ali dobro, nek bude prosek 20. U proseku 20, je tako. Znam, to sam i pričao baš u prilikom napada na mislim da sam pričao na nekom studiju, ne znam gde, na Balkanu, vjerovatno. Evo, ovo je značajno. Znači, shvatili ste da je balistički program Kine sveden na 4 rakete. Danfeng 21, tu varijantu A, B, C i D. Sada je u igri samo C i D. C kopnena i D protiv mornarička, tako se i zove. Danfeng 26 i to imaju dve varijante. 26-ica A, single glava. 26-ica B, mir u glave. I u mir glave, a na Marv ne idu? Imaju 10% Marv glava, ali pa ste opet modernizovani Marv. Vrlo zanimljivo. To je Marv koji ima dodatne motore kad bude lansiran. Da bi ubrzo, da bi dobili veliku brzinu da ne mogu da ih poskidaju. Vrlo zanimljivo. Znači, dodaju Mahov broj završnom lansiranju sa raketnim motorima u Marv glavama. Vrlo zanimljivo. Video sam tu simulaciju, premda ne znam nikako da nađem celu raketu, a video sam simulaciju. I to je 10%. Rekli su da će u 21B da stave 10% tih Mirv glava. Međutim, idu na Marv glave. Zatim ide ta čuvena 30 jedinica. Ona je sad kao čerka od Yulanga 2. Od ove što je na 6 do 8000 km. Znači, to je sad čerka i to je DF-31. To je taj centralni srednji domet. Odnosno, granični do interkontinentalnog. Oni to zovu da Danfeng 31 ima L i CB. Limited interkontinental. To znači stiže 6-7000 i u stvari pariraju, pa ste sad. Sa tom raketom ne pariraju Amerikanci. Amerikanci znači da nemaju tu raketu. Ne zanimaju. Zašto to radite i da devače? Mali dome. Nego pariraju Agniju 5 i Agniju 6. Indiji pariraju. Da. Tako da u tom njihovom spektru nikad ne znate ko je gde šta okrenut. Verovatno da je taj Danfeng okrenut ka Indiji. To jasno i Pakistanu. Da je to druga priča. No, Pakistan neće. Pakistan je prijatelj. Ali je Indija okrenut. Indija je protiv. I Vijetnam. Ja, i stalno Amerikanci tvrde da je to bolje od Agnija 5. Agni 5 i Agni 6 jesu komplikovane rakete, ali još nisu završene. To je pitanje na što će Indija to dugo razlači. Sa Indijom je jako teško. Znate. I pitate na sajmu i tamo kad sam bio kod njih gost, gde je pala kad ste gađali na 5.500 km? A oni kažu tamo gde je trebalo. Tamo gde je trebalo. Daj reci grešku. A to ne može se kaži. Gađaju jeste okay. Problem, oni, taj transfer tehnologije je vrlo sporo usvajaju. Sporo. To je onako jedan narod koji ima svoj ritam. Ne možete da ih povučete. Da. I taj Danfeng 31 je vjerovatno na tom primu. A Danfeng 41, pa ste sad. Sad je majka napravila unuka. Danfeng 41 je unuče od Yulonga 2, zato što kad mu dodate motor, on postaje Danfeng 41. A ako mu oduzmete, on postaje Danfeng 26. I ispalo je da je ta Danfeng 31 bazna raketa. Jedan motor manje, glava, 26-ica. Jedan motor više, glava, 41-ica. I 30 jedinica je sada uspešna čerka Yulonga 2. Dobro, moraju se snalaziti. Strašno se snalaze, toliko su lukavi. Pa ste to Rusi ovaj budu napravili. Kako mi prvo pravili topolja, gađaju sa kopna, kakvo more, nije ne. Interesovalo. Ne. Pa kad su videli da treba praviti bulavu, kukulele, 10 godina, 12 ne, su bulavu. Imali su, sa bulavom bilo problem. Strašne probleme. Ovi prvo napravili Yulonga, pa kaže, posećemo mi to da selimo na kopno. Obrnuta logika, nevjerovatni su Kinezi. Dobro, profesore, eto, to je ta priča. Hoćete dalje oko ovih raketa, samo da kažem, još nije ovo ništa.
Kina je napravila onda jedan strašan asimetrični prodor. Ovo je sve simetrično. Ovo je simetrija. A onda nastupa najlepša ideja. Raketa, sad vi vaši kažete, CHASX-13. Strašno. Smrzao sam se kad sam video... Vi ste ubica satelita? Ne, naprotiv, sad ćete da vidite šta su uradili. Vide oni da su im ranjivi lanseri, vide da ako ih polupaju ovi prvim udarom, oni nemaju vremena da odgovore na to i odluče da lansiraju balističku raketu, ovu malu, tu ćerkicu Danfeng 21, u svim varijantama je koriste. I C, i D, i kaže, ajde da je bacimo s aviona. Aha. I sad pazite, nastupa, stiže novi avion. No, oni su inače uzeli onog Tupoljeva 160. Da, to je star. Pa preradili na novi domet H6X. Da, ali još uvijek je stara tehnologija. Sad pasite, sad šta radi? Pošto je to krš baših briga. Očito meni je jedino žao što je posade, koje je očito žrtvovane kad ide da baci balističku raketu. Što se je samo se uključi automatsko samouništenje. Ko da ih vrata? Koliko je teška ta raketa? Ta raketa je teška 14 tona. Dobro, to može da modifikovali ponese. Modifikovali su je, dužina je opet ona prasica mala, 10,7 metara, znači jedna od varijanti DF1, a ima oznaku AS, Air Surface X-13. To je vazduh površina. Jeste, Air Surface X-13 i CH napred, ono kineska. I sad, pazite, najlepša stvar. Oni idu i lansiraju tu raketu 2016. godine. I neće da kažu šta je bilo sa njom, a dvostepena je sa čvrstim raketnim motorima. Ideja je da se puca horizontalno, da ode malo dalje od aviona, zatim dok u toku leta od brzine aviona zauzima ugao elevacije na prazno, a onda pali booster raketni motor, odvaja drugu fazu i ide balistički na 3000 km. Kao Danfeng ovaj mali 21D. I? I 2016. kažu da se ovaj drugi deo nije deo da odvojio. Nije otvorio. Da, odradio je prva faza, druga nije. Međutim, 2018. odrade. Odrade ovako i radi ko Bog. I objave Amerikancima da od sada imaju ALBM sistem, Air Launch Ballistic Missiles. Dobro. I to ne samo krstareći, nego imaju Ballistic Air Launch System. Ja se setim... To je ta asimetrija. Da, ja se setim i Amerikanci se sete. Pa čekaj bre, šta smo mi radili sa Skyboltom? Da, isto. Kennedy, John, Ishamaro na kraju vazduhoplovca i rekao im da su idioti zato što su teli Polarisa, Mornari i nije bilo dovoljno para. Da. Pa što je sad, Rusi idu, kubanska kriza, 62. Marinci viču, evo vidi gde su došli, da smo imali Polarisa i ne bi smeli da priđu. Dobro, Mornarica ga je posle usvojila. Američka Polarisa. Polarisa usvojila. I, a ovi momci što su radili Skybolt, kad je čekaj, pa mi smo ispali budale ovde. 62. zatvoren Skybolt. Englezi jadni. Imaju para, mo. Ma ne, pa ste i Englezi jadni. Imaju su jednu divnu raketu koja se zove plavi metal, blue metal. Ona je malo te ne kao V2, ona je skoro nemačka. Ali isto ideja da se puca sa aviona. Da se ne vidi odakle se puca. I to je letelo, i to je zatvoreno. Ceo zapad je... Ko je to nosio? Vulkan? Da. Sve su pozatvarali. Dobro. I ostavili 74. opet panika. Ajde da pucamo Minuteman 1 sa C5 Herkulesa. Ne, C5 je galaksija. Sa galaksije. C5, da. A posle sa C17, sa Globmastera, sad ćete da vidite kako. Da. Sa C5, sa galaksije, ono čudovište 350 tona. Možda ponese što hoće. Ono je strašno. Onaj C5, ja obožavam taj avion, i probaju i ne valja. Minuteman 1 nije upalio motore. Ne, ali oni imaju sad novi sistem, ono bacanje sa padobranom. Da, pa puste sa šine, pa lanser sa šine, pa se raketa odvoji sa lansera, pa on otvori padobran, pa onda ona kao upali. Dok su sve to odradili, ona nije upalio. Ona pala. Od prilike tako. Vrlo su zanimljivi i lepi detalji. Kinezi samo posmatraju i gledaju. I konstatuju šta je odbačeno, kaže to ću mi da napravim. I naprave. I naprave. Dakle, ono što je, kažem, najzanimljivije u celoj kineskoj asimetričnoj priči, to je ta raketa koja se lansira svoje. Rekao sam da je taj plavi metal koji nije uspeo kod Engleza, na kraju je Kina ispala jedina posle Minutemana, posle neuspelog lansiranja Minutemana 1 sa rakete. Rusi su probali na Tupoljevu 160,
davno takođe lansiranje, a imali su i kosmičko... Kako mi ste propali? Oni ga probali lansiranje rakete. Ja ne znam koja je to raketa. Čini mi se da je to, kao što smo prošli put pričali u onoj emisiji, jedna od onih UR, univerzalna raketa 100, UR 100. Pošto imaju 16 varijanti, jedna od UR 100 je probana da se lansira sa aviona. Međutim, 80. godine, to, kad su Amerikanci obustavili Minitmena 1, oni su odmah rekli, ma nećemo to, to je bez veze. A ispalo je na kraju da niko nema lansiranje balističke rakete sa aviona, sad sem Kine. To je zanimljivo. I to se meni jako dopalo, jer ja mislim da je to najveća integracija. Pazite, nije više ni pitanje da li će uspeti mehanika. Uspeće i da je ponese, i da je otpusti, i da se sve upali, i da odleti, ali da tačno u svakoj fazi se zna navigacija gde je u kom položaju u odnosu na cilj. Da bi mogla da ima bude... jedan mali problem. To je problem. Problem je problem. U slučaju nuklearnog rata sekunde i minute odlučuju. Odlučuju. Znači, dok taj avion starta motor, dok poleti, znači oni bi morali da imaju avion stalno u vazduhu. To je ta priča. Stalno da ga imaju dežurnog u vazduhu. To se sad smatra glavnom prednošću. Da u slučaju preventivnog udara H6, ovaj Tupoljev, odnosno taj modifikovani X1, H6, X1, on ima dome 6000 km. Amerikanci smatraju u ovom trenutku da on uopšte ne mora da uđe u zonu A2, AD, gde je zaštita antibalistička i vazduhoplovna, i da može da lansira sa 1000, 1500, zavisno od toga kako mu se sviđa. A pošto je wing podignut, komandant ne mora crno koferče više da razmišlja, jer su mu rakete spremne. Dobro. Znači, vreme reagovanja na crno koferče, ja ga uslovno tako zovem, je manje od 3 minuta. Što je jako povoljno sa aspekta preživljivosti silosa i svega ono, znači povećava živalost. Ajmo praktično, rekli ste domet 3000 je domet, znači, avion 6. Dobro, i sad, novi. Ako on iziđe van zone onih ostrva što oni sad podižu, da, gde imaju protivavničnu obranu, im i dođe do sredine Pacifika, da li on sa domet raketa opet ne može da dosegne teritoriju Amerike? Ne može, ne. On je Guam ubica i dalje. Da, dobro, on to, je da. I dalje D-26 kao da. Guam, samo sad lansiran sa aviona. Dobro. To je ta priča. Znači, sasvim je jasno da oni uopšte ne prete ničiju teritoriju. Nego non stop drže oko sebe taj štit. U stvari, ali profesore, unište Guam, a on njima Amerika uništi celu Kinu. Sećate se onog američke priče za na A2 AD ruski, odgovor je APOD ESPOD, ona čuvena skraćenica. Da. APOD Airport Embarkment and Debarkment i Seaports Embarkment and Debarkment. I to je Amerika. Ona ima taj APOD i ESPOD, gde je? U Nemačkoj, u Italiji, ali u Avijanu. Zatim po Aziji. To su sve apodovi i espodovi. Kina kaže, nas niste ne zanima nego da vam to sravnimo. Busan bazu u Južnoj Koreji gde se iskrcava. Ali znam, zbog te baze oni mogu da imaju sravnjenu Kinu. E, to je pitanje. Znači, suštinsko pitanje je da ako budete nuklearno udarali, imamo Danfonga 41 i 31. A ako počnemo da se čačkamo, imamo Danfonga 26 i Danfonga 21. Prema tome, priđete, mi tučemo sa Danfongom 21. Bilo iz aviona, ovim AS-X13, bilo na druge načine, iz podmornice, da... O, je Yulang 2, Yulang 1. I to su te divne stvari. Inače, Kina u ovom trenutku na 4 podmornice ima 48 tih Yulangova. To su ti Yulangovi koji kažu da je preko 50% već ova velika, tipa Bulave, da. Yulang 2, ali da je još uvek nekih 30% Yulang 1 i dalje. Znači, to je ovaj stari na 1700 km. Mali dom. Jeste to mali domet, ali podmornica koja se muva po morima, verovatno mora da priđe tamo tom. Vi mislite da kineska podmornica nema šanse, pa nema da priđe. Ona bi bila otkrivena. Njena tehnologija. Da, međutim, Kina ima ograničene kapacitete, to je jasno. Inače, cela Kina, koliko sam ja video, nema više od 270 ukupno nuklearnih raketa, ali kad se uključe i ove malog dometa, koje nisu računate, kažu da je to ukupno oko 515 komada. Ali ne toliko bojevi glava. Bojevi glava ima više, ali ima Marva i Mirva. Da. Toga ima više. Ali ukupno balističkih raketa, kažu, između 500. Za razliku od ova dva džina, Rusija i Amerika, ono je strašno. Da. Oni su mrak. Profesori, šta ćemo mi sa ovom saradnjom Kina Srbije? Saradnja je divna sa Kinom. Ja, pazite, Kina, pored ovih svih stvari koje sam imam, ima još nekoliko proboja, nezavisno od balističkih raketa. Ima probove u krstarećim raketama.
ima proboj u hipersoničnim projektilima. Ima fantastičan proboj u dronovima. Ima fantastičan. E, mi sad kupujemo dronove. Da, da, sve je to, da jeste. Ajde da vidimo. Evo sve ću pa ispričat ću. Ima fantastičan proboj u dronovima, ima fantastičan proboj i u krstarećim raketima. Moram da vam kažem da su oni su fenomenalni. Opet su napravili ono što Amerikanci nisu. Imaju tamo džasima pa se svađaju sa Tomahawkom. Pa onda u Siriji probaju vazduhoplovci džasima AG-158, a ovi probaju Tomahawka. Kao šta je bolje, ko je bolje? I Rusi uvote popolupaju sve to. Da. Sa PA odbranom Tomahawkove džasima ne mogu. I sad vazduhoplovci... Boga mi su i nekoliko džasima. Da, ali sad ja vam kažem, vazduhoplovci, aha, smo rekli smo bolji. Kinezi uvote naprave raketu CJ-10. To je Tomahawk koji se lansira sa zemlje. I istu takvu varijantu CJ-20 odmah stave na avion. To i Amerikanci su imali Tomahawk sa zemlje 80. Jeste, ali nisu na vazduh. Vazduh neće da čuje. Vazduh ima drugačiju raketu. Kinezi stave praktično istu modifikovanu varijantu CJ-20 i CJ-30 na more. I to je jedna serija CJ raketa. 10 kopnena, 20 vazduhoplovna i 30 morska. I te rakete su njihove krstareće. 1500 km, 800 km, zavisno od zone gađanja, i ove 1200 km. A ovo 300 što nama nude? To nije krstareće. Da, ne. Pa ste sad. Samo balistička. Ne, to vam posle, levo, debi. Dobro. Znači, ovo su bile krstareće rakete kojima oni tuku i imaju nuklearne glave. Međutim, Kina radi dronove. Dronove pokušaju da maksimalno imitira predatore, rainbowe, sve ovo što imaju. Global Hawk. Global Hawk, rapier. I dolazi u situaciju da već 10 godina radi. I sad pa ste kako su zanimljivi. Mnogo su zanimljivi. S jedne strane, Norinko grupa pokreće pre 15 godina. I njima treba za artiljeriju. Ali ne ovu artiljeriju topovsku, treba im i za tu, nego im treba za raketnu artiljeriju koja ide 200-300 km, 500 km, oni moraju da vrše osmatranje i izviđanje ciljeva za teritoriju. Ne znam sad baš koja je teritorija u pitanju i ako je protiv Rusije, onda su se zeznuli. ali su verovatno svemu razmišljali dokle dronovi da im idu. I razvija taj čuveni projektil koji se zove Pterodaktil. Da. Pterodaktil 1. Ali počinje serija. Prvi pterodaktil, drugi pterodaktil, treći pterodaktil. Da bi već Wikipedia radno stavila. Ja ne znam ko je to poslao. To smo ili mi sami uradili ili Kinezi. Neko nas je prevario. Ili Amerikanci. Ili Rusi već. Dva dana nakon puta povratka Vučića iz Kine je u Wikipediji korisnik pterodaktil 1 Srbija izastavio. Korisnik, ja? Korisnik. A mi još ugovore smo potpisali? Pa ne znam, ja nisam iz tog filma, ali piše korisnik od septembra 2018. Ja sam u šoku. Aha. Dobro. Možda je to bilo i pre njega što je on otputuo. Ne znam, ja sad tu ko kad putuje šta je korek. Da. To nije ni važno. Vama niko ništa ne javlja. Ni meni, ni vama niko ništa ne javlja. Ali pterodaktil je zvanično sve. Naravno, Emirati pre nas. Naravno, Egipat pre nas. Onda i nije tajna. Ako su dobili Emirati Egipat... licencu. Da, Egipat da, licencu, pterodaktil i još nekoliko zemalja, Saudijska Arabija i tako dalje. Međutim, ono što je zanimljivo, taj pterodaktil je, on ima CAIG oznaku. Zove se Shanghai Air Industrial Group. Dobro. To je vazduhoplovno industrijska grupa. Ali Kinezi dolaze sa drugim dronom. Koji je kasik, čuveni rainbow. Ovi dronovi, pterodaktil, imaju oznaku američku, Winglong. Da. Oni se zovu Winglong. Dobro, tako su ga naši tako mediji... Tako su ga naši, Winglong. Međutim, ovaj CH, on ima oznaku rainbow, duga. Dobro. I tu uopšte nije isti projektil. Druga firma, kasik. Ne projektil, vi ste dron. To je drugačiji dron, potpuno. Da, da. To je pravila kosmička industrija Kine. Dobro. I on je strategijski, a ovaj je operativni. Dobro, nama ne treba strategijski. Pa, ne, ja nisam rekao da nama treba, ja samo hoću da kažem da se ljudi ne zabune. Da. Jo, vidi kineski dron, ja kažem, nije taj. Kaže, jeste. I sad pa ste, ali taj CH, to je taj Chai Hong, se zove, odnosno taj je Rainbow. On pledira da imitira američke dronove. I on je potpuno... To je da ne verujete. Kad stavite njega, to je potpuno isto. Nema ni jednog detalja koji se razlikuje.
U ničemu se ne razlikuju taj kineski i taj američki. Osim u ceni, što je ovaj 4 puta jeftiniji. Kažu i 6. Da, Kinezi lupaju šamare. Međutim, ovaj drugi pterodaktil je drugačiji. To je industrijski dron. Prvi put se pterodaktil pojavljuje kao obično leteće krilo, znači praktično koji je drilica. Međutim, novi pterodaktil, to je ovaj koji smo uzeli, dvojka, ID, on ima onaj nos gde je smeštena satelitska antena. To je suština celog nosa. A čiji ćemo mi satelit koristiti? I ja to teo vas da pitam, a ne vi mene, vi sad mene pitate, ja sam to teo vas da pitam, ako se u pterodaktilu nalazi satelitska antena, ja samo pitam čiji satelit. Moramo nečije usluge koristiti. Ne. Naravno, Kina u satelitskoj tehnologiji, poseban prodor, to nisam stigao da kažem. Imaju onaj Beidan satelitski program gde imaju 7 navigacijalnih satelita. Da. Ja ne znam na kojim su visinama, kako na su... koji ćemo se mi da kačemo. Ne, pa ste, taj satelit služi i za lansiranje ove rakete, što sam rekao, sa aviona. Da, ali na koji ćemo mi da se kačemo i kako? Znači, kompletna navigacija. Vi znate da danas u svetu imate, koliko ja pamtim, 5 navigacijonih sistema, sad tek vidim da je 5. Prvi je GPS. GLONASS. Drugi je GLONASS. Treći je Galileo. Da. I sad ću zove kineski. 4. Da. Ne su istom potpuno. Da. Juju, to još neko pravi navigaciju po kosmosu. Ali čekajte, uz taj dron ide i zemaljska stanica i cijela skalamerija. Upravljanje sa zemlje je okej, okay, ali koja antena sa kojim satelitom, to su ona pitanja. Bez satelita on ne vredi. On može onda raditi bez satelita, ali je to druga priča. Inače, Kinezi su razvili sve ono što ima zapad i istok. 3 sistema navigacije, posebno za balističke rakete. Inercijalnu imaju, zvezdanu imaju, imaju zvezdani senzor na severnjaču, imaju posebno GPS, odnosno taj svoj BI satelit. Da. Aj dobro, sad vi meni recite, mi smo uzeli ovaj dron, znači ovo je pterodaktilni operativnog karaktera. Jeste operativni dron, 4000 km on možda se muva po zemlji. To je odlično. 20 časova. Sasvim lepo, 280 km na sat, ima jedno motorče pozadi sa trokrakom elisom, vrti, to ide, jedino sada kada sednete na Harley Davidson na autoputu, možda ga preteknete, ali dobro, nema veze. Ali on je njemu i nije cilj brzina. Ne, njemu je cilj duboko osmatranje, duboko praćenje i eventualno raketiranje tačkastih ciljeva, što je jako važno. Dobro, smo mi uzeli naoružanu verziju ili samo izviđačku? Sad, čujte, tu ima 4 varijante. Ima čak i neka za posmatranje poljoprivrednih useva. Ja, to sam pročitao kod Kineza, pa bi bilo smešno. Rekao, i to nije loše da dobro. Nije loše, da. Ali je zanimljivo. Naravno, ja mislim da imamo obe varijante. I varijantu osmatračku, gde je otprilike 100 kila senzora sa kupolom, naravno potpuno daljinski upravljanom, i infracrvenih i za noćno praćenje i dnevno. A ima i druga koja ima, na koju mogu da se stave rakete. I sad, pasti, koje rakete? Tako lepo. Hellfire mi nema. Ne, da vidite sad igru, to je divno. Koji oni, šta oni pakuju, Kinezi? No, one bombe, ono, FT-10, FT-9, FT-12. Međutim, i nuda i GBU, ovu bombu sa laserskom glavicom. To je GBU-ka njihova. To je po američkoj kodifikaciji. Da, to je po američkoj koncepciji, ima gimbal glavicu. Ali G39. Ne, to vam posle, GB2 i GB3, ima GB7, čini dobro se. Ali zatim nude opet ovu raketicu 90 mm, to je ona koja se osvetljava. To je modifikovana nevođena raketa sa krilcima, sa komandnim. Znači, osvetli se cilj i onda se grupa raketa izviše... Hoće da osvetli drugi dron ili sa zemlje? Ili drugi dron ima laserski dezignator, ili sam ovaj ima svoj. Ne piše. Kinezi neće da kažu da imaju laserski dezignator. Mislim da nemaju, jer nemaju masu, teret ne mogu da nose. A možda, znači onda idu dva u paru. I to nije loše. Lepa bitkica, sviđa mi se. A onda ide... Ali čakajte, profesore. Ako je raketa, koji je kalibar rakete? Šta on 90 može? Mm. Šta on može? Ma ne, pa to su stare rakete za VBR-ova. Šta on? Ne, pitanje da li može uopšte da probije tank? Nemojte tako. Vi dobro znate čemu služe VBR-ovi. Oni ne služe za probijanje tanka. Znam to. Oni služe za gađanje mekih tačkastih ciljeva. Ovo su dronovi koji mogu gađati teroriste i koje kakve mangupe koji se vucaraju po autoputevima i beže u terorističkim akcijama. Mi smo voljda nabavili dronove za to.
Terorističkim akcijama. Za mangupe postavali. Koji se vucaraju autoputevi. Nisu to mangupi, to mogu da budu i neki mangupi vezani iz određene nacije, da, koje nama mnogo ovde prave velikih problema. Dobro, shvatili smo. Ne znamo da, mi, da. Ja ne želim, evo vi sad mene uvlačite u operativnu upotrebu srpske vojske. To neću da pričam. Dobro. E, ja kada bi ispričao šta ja mislim da treba, pa to se posmrzavali svi ovdje. Šta nama treba. Ali dobro, a ovo je divno, ja volim tu raketu. Ja sam i radio jedno vreme kada sam bio mlad i željen na takvim raketama. Jako su lepe. U osnovu imali smo i BR-1, i BR-2, i BR-20, VBR-ove koje smo gađali i sa helikoptera, i sa aviona, sve se to koristi. To sve nije za bacanje, to je podrška. Sve nevođeno. Artiljerijska podrška nevođena. I onda su, imaju... Nijedan američki dron ne koristi nevođenom. Svi evo, imaju tip Hellfire ili britanski pa, evo Hellfire. Evo ja da završim. Ajde. Znači, to je prva serija. Druga je ova vođena laserski sa glavom. Da. Sam rekao sa glavom. Znači, jeste. Ima poluaktivnu lasersku glavu. Nije ona nevođena. Ona je poluaktivno vođena. Jer ima lasersku glavu. Samo što su je spakovali na staru nevođenu 90 minuta. Dobro. Zatim ide ova ADK-ovka 10. ADK 10. To je jedna serija kineskih raketa gde su Kinezi navalili da naprave po svaku cenu raketu 8 do 10 km klase Hellfire-a, klase ovih polifene, optički vođene. I pazite, napravili su tri tipa tih raketa. To su H-10 rakete. To je baš radio Norinko. Ili još neke kompanije, čini mi se, koje su radile senzore. To su rakete koje mogu biti ili laserski vođene, poluaktivno, ili IC, ili radarski. I imaju tu ADK-10 koja je pandam Hellfire. Da. Oni tvrde da je to pandam Hellfire. Jer mislite da su to nama ponudili. Teško. Da li će nama ponuditi rakete, pa ste ja lično nikad ne bi prihvatio, ja bi to pravio sam. Da vam kažem, rakete do 20, 50, 100 km, pa vođene, ne vođene. Možda nam date senzore. Jeste, profesor, bumba razvijamo već 28 godina. Dobro, nećemo sad o tome da pričamo. Ne znam, ne znam. Nisam da. Znate jako. Ne znam. Bumba ne može da završimo 28. Pa ne, ali vi sad da komentarišemo srpsku industriju. Pričamo o kinesku. Zašto naša industrija nije u stanju da proizvede bespilotnu letelicu već od raspada Jugoslavije? Mi smo imali projekat bespilotne letelice 90. godine. Da, ali to je komentar o Srbiji. Dobro, nije o Srbiji, o našem... O Jugoslaviji i o Srbiji. Imali smo predviđeno razvoj bespilotne letelice uoči raspada zemlje. Morate nekog generala dovedete da vam on kaže onako mudro iz penzije. Da. Ja o tome neću da pričam uopšte. Dobro. Ne pa da mi napam. Zašto? Naravno da znam zašto. Čekajte, pa kod vas su bili ti sadašnji korifeji rakete. Ne, kod vas su se školovali. Kod mene niko nije bio, ja sam bio. Jeste vi školovali sve te stručnjake? Ne znam. Kako ne znate, znate imena koje ste školovali. Ali dobro. I kako oni 28 godina ne mogu da razviju? Pa ste da čujete o kineskoj raketi? Da, oču. To je puno lepše. Da, puno lepša tema. Kineske rakete. Jeste im dali prolazne ocene na fakultetu? Pa ne znam. Kako ne znam? Jesu položili kod vas? I 28 godina ne mogu da završim bumbara. Protiv mene, nema potreba. Nije protiv vas, nego to je to. Dakle, znači, dobro je ovo što smo s Kinezima potpisali, je li tako? Pa ne znam, ja hoću da kažem da je ta raketa ADK-10 kopija Hellfire-a. E, ali je puno bolje da sami pokušamo da naoružamo svoje njihove dronove, koji ćemo dobiti kao licencu i koji će se proizvoditi u Srbiji, vlastitim naoružanjem. To je poruka. Jel mi možemo koliko to ćemo sam? Mi od toga dobiti od nekog drugog, od njih, od Rusa, od ovih, od onih, koliko ćemo sami, to je pokretanje znanja industrije. Eto, to je nešto. A da kupujete oružje, evo reći ću vam jednu zemljicu koja je jako komična. To je Egipat. Oni godinama isto imaju dron znanja, imaju stručnjake, sve imaju. Ali su kupili taj dron, isti kao pterodaktil, kao i mi, pterodaktil, kao i mi, i onda su išli i potukli neke ISIS-ovce usput. Sećate se onoga kad je bila ona akcija, e oni su odatle pucali. Dobro, profesor. I to je taman Kinezima dobro došlo da probaju rakete. Ali ne bi ja Egipat ocenjivo. Egipatska vojna industrija u ovom času. Času raste, vrlo lepo. Ne u ovom času, već 10 godina. Odlično. Sastavljaju avion F-16. Pa dobro. I sastavljaju američki tank Abrams. Pa eto, može. Oni ga proizvode. Pa ne. Abramsa proizvodi Egipat. Sve je to moguće, ali onda će i nama da proizvedu pterodaktil. Pa to su lepe integracije. Međutim, iračka industrija je fantastična. Oni uhvate, otkače taj pterodaktil, neće da ga vide oči. Iračani? Da. I kupe ceha. Chai Hong. I? Rainbow. Ne daju im Kinezi peticu. Oni bi ceha 5. Ne. Daju im 4 pa traže modifikaciju i dobiju ceha 4B. Poslednju varijantu, ali ne ceha 5. I Irak to radi?
Irak uzme te dronove, naoruža vojsku i poravna ISIS-ovce u jednoj zoni. I pusti film kako čekaj, to radi. Čekaj, gdje to Irak proizvodi? Zanima li te fabrike sad? Ne, vi govorite o proizvodnji, govorimo o ratovanju. Dobro. Ne kažemo o ratnom dokazu. Ko su? Ne ima, Irak sve im tamo polupano. Nego da demonstriraju, Kinezi su pustili da Iračani demonstriraju kako tuku ISIS sa CH-4B letilicom. Ta letilica je fenomenalna. To je Rainbow. Da bi posle toga reklama za CH-5 i prodaju CH-5 porasla 20 puta posle tog iračkog filma. A ovo egipatski niko nije vidio. Da, i, znači, obe letilice kineske puštene su da idu u rat da vide šta mogu. Vrlo lepo. To je najbolji, divno, to je najbolji test. Svaka čast Kinezima, kažem vam, vidite da ljudi razmišljaju, da su stvarno babaroge. Da. Ono što je posebno lepo, a nisam napomenuo u ovom govoru, to je mali avangard. Zamislite, to je posao. Kineski. Pa da, Rusi su asimetrično odgovorili i rekli da sa avangardom ima da polupaju sve silose u Americi. Dobro. Da. A Kinezi jadni imaju hipersonicu i oni hoće da probaju. I ne da hoće, nego su napravili raketu Dampong 17 novu. I koja koliko je ta brža od zvuka? Ma ne, Dampong 17 raketa treba da izbaci ZF projektile. Aha, Zfong projektile. Zfong su krstareći projektili koji treba da lete. 11 minuta su leteli na 1400 km. Za 11 minuta? Da, i pucali u pustinju Gobi po Mongoliji. Ja ne znam da li je bio sukob između mongolske vlade i kineske, vjerovatno nije. Vjerovatno je dogovor bio. Dogovor je bio, ali oni su drmnuli tu raketu, taj DF, izbacili ga na neki 200 km i projektili su letili na 60 km, niko ih nije video. Sve radare su uključili i nisu pronašli, samo su pronašli da je pao. Tako da je ispod taj krstareći, a pa ste, tu se sad otvara ludačko poglavlje. Ono što ja ne smijem da kažem, a siguran sam. Ovo je misli smijete sve da ne, kažete. Ne, eto vama. Da. Hipersonični projektila na Iskanderu, evo sečem se. Ma nema diskusa. Ali vidite da mnogi kažu ovaj, da je ovaj Kinđal, da je to zapravo vazduhoplovni Iskander. Jeste on, ali sad ćete da vidite pravi kad spakuju male hipersonični. Pa lepo leti na 800, pa otvori, pa još 150, 200, 1000, koliko treba. Prema tome, to je ludačka tehnologija. Znači, vi predviđate da će da vi balistikom da izbacujete hipersoniku da i to u završenju. Mi nismo čuli ovaj rezultat posete predsjednika Vučića Pekingu da je uspostavljen taj transfer tehnologije, nego samo da nabavljam. Znači, mi još ne znamo da li ćemo mi te kineske dronove raditi u Srbiji ili ćemo dobiti gotove dronove. Samo jedna rečenica. Da. To be produced in Serbia. Da bude proizvođeno u Srbiji. Tako piše. U kojem času? Ne, na Wikipedia. A na Wikipedia? To be produced in Serbia. Da budu proizvođeni u Srbiji. To, da, rečima. To. E, zato mi je to čudno. Ko je to dao? Ili oni, ili mi. To je neko lepo ubacio i mi sad... Ako pričamo, ali to, ovaj, ali to je ovaj mali operativni dron, to nije ovaj veliki. Ovaj što sam sad rekao, Pterodiktil 1, da, koji ima 4000 km domet, brzinu 285 km na čas, koji može da ponese 6 raketa, odnosno 8, zavisno od mase, koji je predviđen da bude naoružan sa ovim bombama i sa ovim, ovom jednom poluvođenom raketom i sa ovim tri vođenim. Sve to tako piše i to da bude komandovano po 3 komada sa jednog komandnog centra. I da može da ima varijantu osmatračku i može da ima varijantu borbenu. Pterodiktil, to je odlično. Lep dronić, svaka sreća, da, ali to nije CH-4B, ni CH-4, ni CH-5. Iako liči da su performanse slične. Ali dobro, znate, oni lete na 5000 metara. Da. I to mu je krstareća zona. 20 sati milina. Međutim, ovaj CH-5B ide 40 sati, duplo duže leti. To znači da može da osmatra. Dobro, nama strateški dron i ne treba. Ama treba ovo za komšiluk. Ono što je najlepše je to vi što kažete za komšiluk, ja sam duboko ubeđen da to nema veze s tim, jer je to pea odbrana, to skida kao zec. Ako od... ga vidi? Da. Ako da ga vidi? Na 5 km skidaju ga kao zeca sa topom 40 mm Bofors kao zeca ga skidaju, ako imaju dobre sisteme. Ali ima nešto drugo. Ne. Kina je divna imperija. Ja sam jednom prilikom bio malo bezobrazan na jednoj konferenciji ovde u Beogradu. Oni su predstavljali put svile. Ja nisam mogao da odolim. I onda sam ostao da pitam, je li bre, ko će to da brani?
vi nacrtaste sva mora, kuda ćete da prođete, vi mislite da će vas neko da pusti da prođete. I šta su vam odgovorili? O, ima, ima, Kina se razvija, sad stvarno vidim da se razvija, da svašta pravi. Znači, prema, u svilu idu i Donald Fonda. Ne, ja sam pitao neko, ko će to vas da pusti, jedino uspud da delite reket pa da prođe, da, da prođe pola do Evrope. Malo smo se posle šalili na toj večeri, ali je suština ipak bila u tome da Kina, gde god tera svoj put svile, verovatno obezbeđuje sve kroz. Znači, put svile preko Srbije pa uz ne... dronove. Kako će oni da puste brze vozove i pruge, da voze hiljade tona robe, a da nema ko da nadgleda infrastrukturu? Pa ne može tako. Vi Srbi nemate čime to da gledate. Pa dobro, dovešćemo Kineze. Pa ne, mi ćemo to da gledamo, ali dajte nam ptičice, pa... Dobro, evo, ptičice su sad stigle. Ptice su tu i ja se radujem, ja strašno volim te ptice. Iako su one ranjive, tu kad duva malo jači košava, to ne može da poleti kad je košava u Beogradu. Ne može. Pa pazite, raspon krila, vitkost krila je 40-35. Da. Ona je jadna tako osjetljiva na, na vrtlog da tu nema za... Ona samo kad je lepo vreme da mašeš ono, čao vazduhoplovci i ona leti. A inače je divno urađena zato što sa strane ima slike zmaja. Dva crna zmaja, da bi se razlikovala od CH ovog drugog. Aha. Ova petodaktil ima zmaje. E, profesore, hvala vam puno. Znači, da, nije, nije, super. Ptičice stižu u Srbiju, poštovani gledalci, poštovani slušalci. Hvala na pažnji. Do sledećeg ponedeljka. Svet sa Sputnikom.